Igrice protiv zombija, drugi deo. Prvi deo. Koje ćemo? Ajde. Nećemo da zadimo. Koju ćemo da idemo? Do ovoga. Opa, jaj, ova je odvrat. Možeš. Koje ćemo? Šta ćemo da uzmemo? Ajde, ja samo da izabiram, a ti mi reci koje. Njega. Ovo što bude. Ovaj nam treba. Da, i treba mi ova... A vidiš, ova i ova. Pa to. Ništa više nam ne treba, krećemo. A treba ti! Idemo. Znam gdje koga da postavim i uvek sve iste postavljam. Nije imala opcija suncokreta, pošto sam već imao 5000 zlata. Znate? Jel znate? Da. Veliki je krompir. Jel krompir? Orah. Kako se pravilno kaže? Orah ili orah? Orah. Orah. Samo imamo ovoliko zlatnika. Šta da uradim, momci? Ovdje. Ja mislim da mi možemo da ovo možda krenu. Zombies are coming. Ovo je bilo izuzetno.
Ale, ale, ale. Ma ne treba nam to. A to je za malu decu. Kako da su ovi dobijaju? Ovi ne pucaju, nego kada zombi stane Dosta. na to će da pucaju. Koliko sunčati. The zombies are coming. Zombi nam nisu ni prišli, Zombies are evo je coming. gomilčina novih.
O, pogledajte to. Kraj je igrice. Čekaj, mogu nešto da ti... To je sve.